Dobar dan. Ja između Darka i Ručka, baš dobra pozicija. Ok, prvo moram da pitam, srpski or English? Godine srpskog imperializma, šta rade? Ok, da li treba da objašnjam šta je Newsnet? Ovo nije arogantno pitanje, nego, pošto imamo samo 10 minuta. Znači, ima li ko nije čuo za Newsnet? Samo jedan je dovoljan i objasnit ću. Ok. Evo onda... Daj neko priđe. Gde si? Ne? Mislim da sam sve pritisnuo. Ovo neko mene njuzuje ovde izgleda. Da, idemo, ajde sad, samo jedno. Yes. Ok, to je news. Znači, news je fake news site, Newsnet. Inspiracija je theonion.com, američki. U principu se zasniva na tome da apsurdne vesti stavljate u formalno okruženje. Znači, sad je prilično ozbiljan, jezik koji se koristi je novinarski. Apsolutno ne postoji ništa što ukazuje na to da je u pitanju parodija ili karikatura ili bilo šta što bi moglo da vas nagne da pomislite da je u pitanju nešto što je lažno, osim naravno informacije da je sve lažno. Šta je to u stvari? To bi trebalo da izazove na uključivanje zdravog razuma, a ne samo percepcije. Znači, morate da različite šta je forma, a šta je suština. I što istočnije idete na ovoj našoj planeti, forma je bitnija, suština je manje bitnija. Tako da bi nas u Kini do sada streljali, a ovde samo izazivamo zbunjivanje, jel da? Ok. Plasiramo vesti, ne znam, 2-3 komada dnevno i to već radimo nekih godina i po dana. I, recimo, izazvali smo par stvari koje su otišle u region, koje su otišle lokalno. Mi pišemo priče bez ikakve, znači, intencije, bez ikakve namere da nekoga zavaramo. Mi sagledavamo stvarnost onako kako nama prija, kako nam odgovara i desilo se da dosta ljudi to shvatilo, dosta ljudima se to svidelo, ali suština je da mediji to baš nisu prihvatili onako kako smo mi očekivali da će prihvatiti. To jest, sasvim slučajno smo mi pokazali ono što su vjerojatno već svi znali, ali nije postalo toliko očigledno, je da mediji rade copy-paste na internetu. I sad, kada radite copy-paste agencijskih vesti, to je okej, ako pokupite nešto sa Reuters, Associated Pressa, ne znam, BT ili Foneta kod nas, svi imaju te iste vesti i vidjet ćete naravno na svim portalima, svi imaju apsolutno iste vesti. Međutim, ako je neka vest drugačija, ona se pokaže kada je već kopirate. Znači, to je kao kad imate, ne znam, recimo u bazenu, kad pljujete, pa ako neko čovjeka se pojavi ona plava tečnost, onda znate šta on radi u bazenu. To je otprilike ono što je News uradio medijima prošle godine. Evo recimo jedan tipičan slučaj da vam pokažem kako to funkcioniše. Znači, imali smo jednu vest, to je da je otvorena u Novom Sadu klinika za odvikavanje od Facebook lajkovanja. Ta vest je prilično otišla regionalno, ali evo kakav je mehanizam. Znači, vi možete to pokušati prekopirati direktno sa našeg sajta, ako vas ne omete da pored tog teksta imate još i tekst poput toga da je Homer Simpson otišao u pravoslavlje, ili ne znam da je državna firma zaposlila stručnjaka. Ali ono što je podmuklije realno, jeste kada takvu vest vidite na nekom agregatoru vesti. To je već situacija kada zahteva od novinara da pritisne na klik na link da bi otišao na izvor. To je već jedan pokret koji novinari tek treba da uvežbaju. I onda kad vidite vest, znači, u takvom jednom okruženju sa svim ostalim vestima, onda se desi da tu istu vest, bez navođenja izvora, prenesu lokalni mediji, jel da?
ode na televiziju, oni su nas u stvari izvali da nas pitaju za kontakt za doktora na toj klinici. Što je u stvari okej. Znači, oni su u stvari uradili svoj posao. Nisu našli ništa o tome na internetu i kao, ajde da nazovemo ove, da vidimo o čemu se radi i gde je ta klinika, jel da? Onda su saznali o čemu se radi i napravili prilog o nama, što je bilo prva TV stvarana. I imali smo mi takvih stvari dosta, recimo, prva 3 meseca postojanja, znači govorimo o zimi 2010. godine na 2011. Ne znam, uglavnom je trebalo nekoliko meseci da mediji shvate šta je Newsnet i da shvate da to nije laž, nego da je u pitanju satira na malo drugačiji način koji nije uobičajen na ovim prostorima. Mi smo ovde navikli na metafore, alegorije, ne na direktne stvari u formalnom jezikom ispričane. Što će reći da smo imali jako ozbiljne članke, međutim, jedan članak koji nije bio toliko ozbiljan je ono što je od nas hipstera pretvorilo mainstream. Nemoj sad da me izdaš. Ok, da. To je ova čuvena vest. Ako ne znate background ove vesti, u to vreme u Sharm el-Sheikhu zaista postojala ajkula koja je ubila jednu turistkinju iz Nemačke i, ne znam, uranila još 3 iz Rusije. I to je stvarno postala vest koja je išla okolo. I ovo je trebalo da bude kao, znači, ovo je problematična vest zaista, jer da smo mi znali da će ona da se probije, to je mogu da izazove konsekvence da ljudi uđu u more misleći da je ajkula mrtva, jel da? Ali srećom 2 dana posle objavljivanja ove vesti kod nas, egipatske vlasti su rekle da ajkule više nema, što je u stvari zacementiralo ovu priču. Tako da, sad, mi smo mislili da ono što smo do sada već iskusili, da je to je Balkan, to su takvi novinari, to je takva priča, jel da? I da to nije karakteristika uopšte medija u svetu. I da to nije tako, u stvari pokazat će ne to što smo mi napisali taj tekst, već jedna agencija koja je taj tekst uzela od nas, promenila sadržaj, izbrisala sve naznake da je u pitanju Newsnet, prevela na engleski i potpisala svog novinara. Prepoznajete ovaj logo? Novinar je Pero Stamatovski, ako ga neko zna, voli bi da upozna čovjeka da mu stisne u ruku, jel? Sad, znači, to naše formalno okruženje, minut i to naše, iako ste gladni, vi recite, jel da? To naše formalno okruženje je donekle, znači, već znate o čemu se radi, znači, to je novinarski jezik, sve to, međutim, kada i poznata neka agencija stane iza toga svojim kredibilitetom, ne znam koliki je njen, beše grob Aleksandra Velikog u Skoplju nađen, jel da? Ali očigledno to je makedonska internacionalna news agencija, jel da? Onda vest pokupe ovi momci. Ok, sad, znači, oni su već dali još jedan nivo kredibiliteta, znači još idemo na formalnosti, dalje se niko ne zapita, dalje moguće da je ta priča moguće, znači, evo da vas podsjetim, 2 pijana srpska turista, Sharm el-Sheikh, skače jedan od njih sa ivice ponora u vodu, dočekuje se na ajkulu, ubija je svojim padom, s tim da je u našoj verziji se dočekao na noge, u verziji makedonske agencije dočekao se na pozadinu. Znači, svojom pozadinom je ubio ajkulu koja je pre toga ubila 4 ljudi. Ok. I to ide ta vest, nema nikog sveta, ok, da. Sad, posle ovih, diže se kredibilnost priče, jel da? Ide to dalje, jel tako? Naravno, verzija sa pozadinom se širi svetom sada. Sad, za dalje će mi trebati malo prostora. Posle New York Posta... Sad je ceo bazen ispunjen onom plavom tečnosti, totalno. Naravno, od ovih značajnije, po meni najznačajnije, ako ovdje ima slavnih imena, je ono tamo RIA Novosti. To je još jedna news agencija, znači ruska, posle koje su pokupili sve ruske novine, i ukrajinske, i beloruske, i sve ostalo.
A da, jedno je Večer. Večer je inače pre mene objavljeno na naslovnoj strani priča, oni su naši prvi, da. I sad mi tu vidimo mehanizam. Ok, ovo je obična priča, feel good story, jel da? Znači, konsekvence ove priče su da su, ne znam, 4 australijska, kako se to kaže, Marine Blogs, proglasila Dragana Stevića, tog Srbina za čoveka godine, ali... I svi su želeli da ta priča bude istinita. Ako bude ima vremena, reći ću mi kako su nas otkrili da nije. Ali u svakom slučaju, šta je ova priča mogla da uradi? Mogla je da pomeri granice fizike, recimo. Ovo je objašnjenje komsomolske pravde. Dobro. 800 njutna, 800 njutna. Ili da utiče na advertajzan u turizmu u Rusiji, recimo. Outdoor reklama. Sad, međutim, zamislite da, to su konsekvence te priče. Ima tu još par stvari, recimo, tada da ste u tom periodu nekom u Google ukucali Srbin ubio, izašli bi vam Majkula na prve 3 strane, znači nešto smo uradili za brand Srbije. Ali u principu je benigna priča. To je feel good story, ništa posebno. Nije hoax tipa Facebook prestao da radi ili vanzemaljci osvajaju zemlju, na to ćemo doći kasnije. Ali možete misliti, to je isti mehanizam kao za bilo koju drugu vest. Znači, ono što je posledica ovoga bilo, to ću pokazati malo kasnije, jeste da su ljudi počeli drugačije da čitaju vesti. Ako se ova vest, toliko apsurdna, toliko luda, širi ovom brzinom, kako će se širiti nešto drugo što oni u stvari žele da mi verujemo da je istina u svetu oko nas. Što znači, ovo je, mi smo dobili vidljivost posle ove priče, naravno, iako je verovatno najbeznačajnija u svojoj nekoj poruci od svih ostalih priča koje smo do tada ispričali, iako postoji tu nešto da Srbi vole da rešavaju stvari, jeste, Srbi su veliki ratnici, ljubavnici, oni sve to sređuju, i tako su sredili i Ajkulu, jel da? I onda su strane agencije o nama, kad se provalilo da smo to mi, pisale na ovaj način, znači, Orson Welles, tako da, dok su domaći mediji pričaju o tome kako smo mi zeznuli ceo svet, jel da? I sad, ta vidljivost je počela da utiče na ljudi koji nas čitaju. Ovo je sad već ozbiljna publika, govorimo recimo nekih 500.000 ljudi koji nas čita. To je decembar 2010. godine. I šta počinje da se dešava posle toga? Ljudi prestaju da veruju, na prvi pogled, da veruju mainstream medijima. Ovo su komentari sa Blica, B92, to su mainstream stvari. Znači, kad god se pojavi priča koju bi oni želeli da spinuju ili da prošire, javljaju se ljudi koji upoređuju to sa onim sa Newsneta. Znači, počinju da vide da koliko je apsurdnosti u mainstreamu samo, znači van samog njuza, što nama je u stvari konkurencija, ali je to kao nešto dobro iz toga da izađe. Mediji odgovaraju na ovaj način, znači ne, ova vest nije sa Newsneta, stvarno je tako, časna reč. I sad dolazimo do toga da ta interakcija, taj krug se tu zatvara i eto mi se nadamo da smo za barem nekoliko stotina hiljada ljudi napravili varijantu da ne primaju zdravo za gotovo šta im se servira od medija, da su videli kakav je mehanizam tu i šta se dešava iza svega toga. I samo jedan, znači, konkretan primjer, kad smo uradili obrnutu stvar, da li ste čuli za onu invaziju vanzemaljaca koja treba se desiti 21. novembra, je li to bilo ovde? Jeste, jel da? Ok, znači to je Tanjug pokupio od nekog fake newsa iz inostranstva i pošto je Tanjug državna agencija, forma ispred suštine, državna agencija je objavila, jel tako, nema razmišljanja, nema istraživanja, imamo sledeći efekt. Sledeći efekt. Ovo nije naša vest. Znači, to je RTS, znači državna televizija, B92, znate verovatno naše medije, pomalo. Neko je stavio znak pitanja, na kraju neko nije. Znači, evo,
ako možete se pročitati, 3 ogromna svemirska broda sa vanzemaljcima sa planete Zeba kreću se ka zemlji. Američki naučnici predviđaju da će nas napasti u novembru, ali da će u sukobu zemaljske odbrambene snage biti nadmoćniji. Naravno, reč je o šali. To je RTS dodao kasnije. Elem, u tom magnovenju mi objavljujemo sledeću vest. Ne, to... Znači, šta smo mi uradili? Kontaktirali smo SETI, uzeli smo izjavu od čoveka koji vodi program za istraživanje vanzemaljaca, čovjek je naravno rekao nema nikakve šanse da se to dešava, i mi smo napravili vest koja je eksponirala koliko je to sve glupo, što se najbolje vidi, recimo ako u Google-u ukucate, ovo je moj lame pokušaj Star Wars efekta. Znači, novosti BDS2 napadaju, Newsnet ne napadaju. I sad, ko je tu fake news, ko je tu prava news, jel da? I evo da završim, ono što je onaj Twitteraš sa početka rekao, ljudi na webu traže sebi slične. Ono najveće dostignuće njuza jeste što je puno normalnih ljudi koji su inače uvijek u većini u svakom društvu, koliko god da je zeznuto društvo, jel da? Je počelo da kapira da nisu sami kod kuće ludi u nekom Kafka procesu, već da ima puno ljudi koji razmišljaju na isti način kao i oni. I online je prava varijanta da se oni u stvari povežu, da poveznice ne budu naslovne strane sa ubistvima i aferama i s raznim spinovima državno-bezbednostnih službi, već ono što oni vole da rade i ono kako oni žele da društvo izgleda.